nekih nepunih 40-ta godina sa malim prekidima, znači negde od trećeg razreda. Folklor je ljubav, folklor je očuvanje tradicije, folklor je druženje, putovanja i sve ostalo, znate i sami. I ovi ljudi koji dolaze da nas redovno gledaju, punimo stadione, punimo hale gde god se pojavimo i zaista uživamo u tome što radimo. Za neke dušebrižnike koji kažu da je ovo prevaziđeno, da kao nije toliko bitno, evo poruka da, da dođu, da nekad odgledaju koncert bilo kog folklornog ansambla, da li naš, da li kolega iz Dukata, ali treba da dođu da vide, pa da onda pričaju i da upoređuju. A večeras ima dosta toga, bit će zabavno, svi ansambli učestvuju. Ja sa grupom veterana ću da igram Pirot, a sa prvim ansamblom, gde po godinama i nisam, ali eto, još uvek smatram da mogu, Bunjevke, to je nošnja na meni, šta još beše, igre iz Gornje Pčinje i na kraju Šopske kao najtemperamentnije i najlepše.